S obzirom da grupa Models postoji 20 godina, to i takako nije malo, negde prvih 10 godina zna da bude veliki pritisak, ali kasnije sve to negde biva i takako lakše. Nama je drago što i publika i druge kolege prate naš rad, zahvaljujemo im se na tome. Ono što mi možemo da savjetujemo jeste da se svi bore i da ćemo mi uvek podržati mlade talente u regionu, kako u regionu, tako i u svetu, i da apsolutno navijamo za sve mlade ljude koji su talentovani i žele da naprave karijere. Razlog za koga smo ovde je što imamo tri serije, turističku, reality i kulinarsku seriju. Uskoro ćete moći da vidite sve, a ono što je najvažnije, snimamo dva nove spota za naš novi album koji će izaći do ozvanja. Pozdrav iz Kana, grupa Model. Ljubimo vas. Ciao. Bonjour. Bye.